Kada biraš šta ćeš da upišeš, ne biraš fakultet. Biraš život. Biraš karijeru. Biraš uspeh. Visoka škola za komunikacije daje ti mogućnost da 1/3 predmeta biraš sam. Znači, daje ti mogućnost da radiš ono što voliš i ono u čemu misliš da ćeš biti najbolji. Zato budi najbolji. Izdvoji se.